sada nešto što čekamo cele godine, jer ne možemo završiti staru novu godinu i ući u novu bez našeg gosta. Svi smo navikli da nam je uvek gost pred sam kraj godine i da nas onako na najbolji mogući i najveseliji način uvede u sledeću predstojuću godinu. Tako će biti i sada. Sa nama je inspektor Blaža, ali ove godine kao kralj rock'n'rolla, Elvis! Vežbao sam ceo dan. Love me tender. Love me tender. A mora taj glas. Love me tender. I love you tender. Thank you so much. Thank you. Welcome, Elvis. Thank you so much. It's so nice to have you here. Thank you, Natasha. Thank you. Samo thank you, thank you. Ti pa reči, išao sam na ruski. Ruski, Elvis. Ruski sam imao i nemački. Spasiba, spasiba. Spasiba. Nema veze, ide sve zajedno. Blažo, moj dragi. Ti kažem, kad smo pričali, bilo je ne nova godina ni slučajno bez tebe. Postao si nam onako tradicija svake godine. Hvala. I donosiš nam sreću. Hvala na pozivu. I hvala ti što si tu sad. Hvala. Kao Elvis. Da, malo je, moram kažem, malo je kostim se šio pre par godina, pa je sam malo tesno. Čak i se sjeo gojio. Čak i ti. Ja sam baš pomislila malo pre kad sam te videla iza da se ti ništa ne menjaš, čovječ. Hvala lepo, ali znači što mi se dešava kad je jako tesno. Znači ja sednem ovako recimo na neki jastučić. Aha. Tako da ne smijem nigde da sednem. Ček da im. Dobro, sreći imaš ovaj plaš preko. Da, da. Evo, gledaj, mogu da vam pokažem. Tako da, još, to je stislo. Dobro, bar imaš, mislim... Dobro je. Idemo dalje. Idemo dalje. Evo ovako, prošle godine si nam pokazivala šta se u kojoj zemlji radi, kakvi su običaji, a sada ćeš nam pokazati šta sve možemo mi da uradimo za novu godinu i kako da se zabavimo. Jer ako ih toliko zna, znaš ti, pa na primjer počet ćemo od ovih noise makera. To. To su u stvari ove čuvene duvalice. Mladi u Srbiji i širom sveta dosta koriste te duvalice razne. Koriste. A ove su ipak manje štetne nego neke koje koriste mladi. Što znači uzmete ovako duvalicu i... Čuješ taj zvuk? Mada! Ako budemo pištali tokom cijele nove godine... Inače, u Južnoj Africi, kad je bilo svjetsko prvenstvo 2010. u futbolu, u South Africi, onda su bile vuvuzele. I to je bilo nesnosno. Sad, tipo, dok traje utakmica, oni duvaju one, ako se sjećate, nije moglo da se gleda fudbal. A ti si bio tamo? Ja sam bio tamo. Ja sam bio duvalica. Afrikanci kad vide belca, odmah ga uzmu za duvalicu. Još tako visoko, duguljasto, sad ćeš drugo. E, ono što je jako bitno, znači, pošto imamo sad već ovu rekvizitu, nama treba za novu godinu jelka, novogodišnja jelka. Jelka, dobro. Tako bih zamolio nekog iz publike, ja ću pokažem kako možemo napravimo jednu malu novogodišnju jelku. Ajde. Ako pare, a nemojte da sečete šume zato što to nije lepo. Tako je. Da li neko ima iz publike ko će da bude jelka za novu godinu? Da li vi možda, Nataša, neko prepoznajete koji možda jelka? Bravo, evo, imamo kandidata. Evo, vi ste građani kao jelka. Srećom, ne znam kako će da bude jelka, pa se prijavila. Inače, mi smo već igrali, nas dvoje, tako da imamo konekciju. Imate konekciju. E sad, ono što želim da se pitan, kako se zovete? Niste možda jelka? Ime? Dragana. Ne, mikrofon, pa moram kod vas. Da, evo. Moraš da se približiš. Slobodno pričaj. Mikrofon. Moram.
Reci mi, Dragana, čime se bavite, od čega živite? Ja sam suhvar po struci. E, ja vas odlično čujem. Znači, vi ste ispicijent, što kažu. Tako je. Da. Ili ste u pozorište nekom? Jesam. Hoćete da kažemo, je to reklama za pozorište? Ili... Ne mora. Dobro. Evo ovako. Ono što ćemo sada reći je da vi podignete ruke u vis. Slobodno. Znači, opustite se. Da, tako. Dobro, stavili ste dezodorans, to je dobro. A ja ću sad... Odozdo, ja što ti pomognem. A, odozdo. Odozdo, a skupi ruke. Ja obično imam odozdo, ali da, Nataša... odozdo. Evo ovako. Nataša, ti početku treba staviš ovu zihnadlu. Ja stavljam zihnadlu, dobro. Znači, još jednom napominjem, u kući ste, zaboravili ste kupite jelku, žuri vam se da kuća bude spremna, sarma se kuva. I onda vi uzmete vašu suprugu ili možete i supruga, može i baka, može i deka. Ako baba može da stoji, može baka. I onda vidite Draganu, znači u ovom slučaju jelku, vi okitite. Ovo je najljepša jelka koju sam vidio u životu. Je. Pazite da vas se ne zavrti u glavi kao meni. Gde je Nataša? Tu sam. Dobro. Dobro. I evo... Vidite, sjajno, sjajno, sjajno. Još. Ajde, da, gde sad? Još, ako ti vrti. Dobro. Tako. Imam ja i vrh da ti dam. Ja ne znam da li je ovo duvalice ili meni se vrti u glavi. Dobro. I onda možete i sebe dokitite. Kad ste već tu imate, onda dve. I onda, kad bude ponoćno odbrojavanje, kažete, ajmo sad ti, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sretno da vam je! Ovo je u stvari prelog za decu, dokite mamu i tatu i da mami i tata budu jelki. I da stoje tako celu noć. Oni rade što hoće. Eto, to je to. Da, ali stani do kraja ovako, čekaj. Pa stani, imaš tamo vrh. Dobro. Dodaj ga. Vidiš, si sebe stvarno zakačio. Pa jesam. E, da, vrti se ti to. E, bravo, što su pametni. Vrti se. Čekaj, stani. A, bravo, sad je baš lepo, je. Odlično. Evo ti tamo je vrh. A, gde je vrh? Evo, tu ti je vrh. Gde je vrh? Evo ga. Evo, znači, tako, bravo. I šta sad tako stoji? Dragana, vi ostanite sad s nama. Imamo jelku, dobro, za novu godinu. E sad, šta bi još mogli da pokažemo ljudima? Ovo kako da naprave sami ove. Nemam pojma kako ćeš napraviti, ali recimo da. Ovo je u stvari tanjer, običan tanjer plastični, one svi imamo za novu godinu. I u njega stavite recimo neke zveckalice. Evo ih. I samo na pola i to je to. I samo na pola. Evo vidite što ovako izgleda. Zalepite, imate. To je to. E sad, ovo, Nataša, čemu služi? Ničemu, ostavi to. Dobro. Nego da me lepiš. Dobro. E, sada ćemo imati kako da napravite novogodišnju prizoru. Znači, Nataša je, kao što vidite, već spremna za novu godinu. Ona je uvek prelepa, međutim, meni nešto tu nedostaje. A to je, ja bi njene loknice još više ukovrčao. Za to mi je potrebna ova plastična flaša, nepoznatog proizvođača. Tu je bila nekad voda. I morate napraviti rupu. Ovdje već ima rupa. Evo, vidite. Dobro. Onda, uzmete njenu loknu, ona može i sama, hoćete vi sami, Nataša. Ubacite u ovu rupu. I onda uzmete makaze, da li beše makaze? Ne, makaze. Dobro. Uzmete fen, tako je, fen. Uključite fen. Dobro. I onda ukovrđate tu kosu tako što kroz onu rupu s koju ste napravili, znači napravite jednu vrstu centrifuge. Držite, Nataša. I da vidimo... Ali stvarno, to je stvarno.
Pa ovo je nevjerovatno. Pa ti u frizere možeš. Ja ću ko šurda na kraju u frizere. To, to, to. Dobro. Dobro. Sjajno, sjajno. E, idemo dalje. Ako neko će kravatu. Da. E, kravata, ovdje nam treba jedan muškarac iz publike. Da li ima dobrovoljac? Dragana, ako bi nam, da se opustite, možete očiniti. Dokle? No, da, da. Jelka se umorila. Mislim ovaj. E, sad ćemo da vas malo oslobodimo. Dobro, evo Jelku je malo da pustimo, nije lako, ovo je ko vežba. Dođi, Neđo, ajde. Da, da, dođi. Neđo, jel? Neđo, Neđo. Neđo, dobroveče, Neđo. Dobroveče. Poštovanje, čime se bavite? Dobro. Čekaj, živite. Ne želimo da znamo. Dobro. Prema kameri ovako. Znači, neodređeno zanimanja Neđa. Imate novogodišnju kravatu, a kravata se lako pravi. Znači, samo uzmete ovo kao ja što imam ove perlice, to je ove novogodišnje ukrase, i stavite oko kravate i onda kravatu vežete. Da li Neđo znate da vežete kravatu? Ne. Ne. Iskreno. Iskreno, dobro. Iskreno. Pa šta znate, ništa ne radite, ne vežete kravate. Od čega živite? Samo uživam kod Nataše u emisiji. E, dobro. I evo, vidite, Neđa već spreman za novogodišnji provod. Pogledajte kako to izgleda. Sam malo. Svaka čast, Neđo. Hvala, sve najbolje. Vidimo se. Odlično, Neđo, možeš ići kad na novu godinu. Kad mi stine ugalje, čujemo se. Malo da radite, da radite malo, Neđo. Dobro. E, šta nam je još ostalo? E, evo. Izvoli. Deda Mraz. Dobro, šta je to? Da. Ovo je lepo, da. Vrlo jednostavno se pravi. Ovo je opet savjet i za decu i za majke kad im je kod kuće dosadno pred novu godinu. Hoće malo dokite kuću. Dovoljen je plastični beli tanjir, jedna čaša narandžaste boje i gole karton, vidite gore karton i malo ovdje parče crvenog kartona i napravite ovo kao neki lep ukras. Sneško za... neki, eto. Da, neki sneško, za čas posla, lako je. Lako je. Hoćete stavimo oko vas ili neko drugog? Ima neko da se javim? Goce, evo Goce. Goco. E, sad imamo kako se to stavlja. Ne znam, to ti si pravi, otkud ja znam. Samo trenutak. Malo čudno. Evo, ovako. Malo si obrnula, Deda Mraz, da ovo je iz teška. A, može i ovako, da. Možda lepše ovako. Dobro. Hvala. Hvala, Goco. Ne, pa pokloni joj. Više Goco, dobro izvolite. Stoji. Evo. Hvala. A imamo i za muškarca, je li tako? Tako je. Isto, Neđa, nije. Nije. Poštovanje, dobar dan, dobro večer. Evo ovako, Savo, vidite, ovo se ovako pravi. Nataša, isto vidiš? Da, vidim. Par dugmića, plastični tanjiri, opet je tu ona čaša, malo kartona i onda tu je, evo ga, Sava. Goco, vi ste tu, Goco? Goco, evo, ima isto svoje rekvizite. I vidite, Sava je kao spreman za izlazak za novu godinu. Fantastično. Odlično, ne može biti bolje. Bravo. Evo, ja ću vam okočiti Savo, pa vi idite u publiku, sedite i... E, hvala. I, Nataša, šta nam je što ostalo? Imamo balona, ali pre toga samo da te pitam... Znači, ćeš biti negdje pred novu godinu, gdje mogu ljudi da te vide malo uživo? Samo bez dodira, moja žena gleda emisiju. Znači, bez kontakta. Samo eye contact. Eye contact, okej. Okay. Skini naočar onda. Dobro. Da te bolje vidim. Dakle, da li ćeš biti negdje pred novu godinu ili negdje da te ljudi mogu vidjeti? 30. decembar, Sombor. Znači, to je nevjerovatno da nije 31. nego 30. Kako nije 31. čovječe? Što bi rekao naš narod, stativa. Stativa. Za malo da pogodim novu godinu, jer tad se više zaradi, a 30. mnogo manje. Tako da, eto, ja ću zaraditi mnogo manje, ali ću biti sa suprugom i najmilijima 31. Pa dobro, to je onda dobro. Tako je. A da, tako. Neću da te diram. Tako. Dobro. A imaš tu neke balone koji služe za šta? Ako ostavimo kod kuće pa se tako želimo provesti... E, da, ovo isto dobro. Ako imate u kući ove kugle za disco klub, znači sad svako od nas, barem muškaraca, voli fudbal i sad vam je dosadno, žena pravi ručak, deca su na telefonu mobilnom, a vi, ako ste muškarac, možete slobodno ovako da... Dorite. I da se malo zabavite. Malo sam se raskrivario, ali... Malo više. Proslava, da. A, znači, nova godina nikako bez dece. Deca su naša najljepša bića, najveće blago. I molim i deca ovdje da dođu do nas. Dođite, deca, slobodno. Dođite. Isti video. Jer ova emisija ne bi bila tako lepa. A i nova godina nikad nije lepa ako nema deca. Evo, stanite ovdje.
Kako se zovete? Kristina. Kristina? Ksenija i? Iva. Iva, ti jedina nisi na K. Kristina, Ksenija, Iva, dobro. Čime se bavite, samo recite? Plivanjem. Plivanjem? A, dobro, pričat ćemo o tome, hvala. Da. Ne znam šta je smislio, sada pojma nemam. Da, i imamo još za kraj. Imamo balone, ali šta ćemo sad sa decom i balonima? E, pa deca i baloni, da. Sad, deca su s vama kod kuće i dosadljavi tablet i mobilni i hoće da se igraju s balonima. Ovako, vi ćete sad da vežete ovaj balon oko sebe. Ajmo. Ivo. Kristina i Ksenija. Ovo je Nataša, najveće dete ovdje među nama. Posle tebe. A, dira me, vidite. Da, dobro. I za Kseniju. Ksenija. Čekaj. Evo ga. I evo, i ja ću da vežem. Eto ga. Kad ćemo tebi, Nataša. Ajde tebi. Ajde. Daj. A ima i za tebe, evo ga dole. Šta? Malo si se zalepio. Izgleda sam zgazio nešto preko što sam ušao u studio. Dobro. I sada vidite, tu je majka sa troje dece i njoj je dosadno, suprug gleda na televiziji novogodišnji program. A ona treba, znači, sa deci kaže ovako: deto, sad ćemo da si igramo. Imate balon koji je vezan pozadi za vas i treba što pre da pukne. Ko je prve od vas dece pukne balon, ta je pobedila i dobit će odmah novogodišnju tortu koja je prepiljena za vas da kasnije dobijete. I me pratite do sada. Ja jedva pratim, ali vama svaka čast ako pratite. Znači, ako, ogrnite se leđima. Evo, ovdje ćemo da stavimo. Čemu ovo služi? Pa nećemo ostaviti guga. Leđima. Ivo, prema... Ja sam se zagadila. Nataši. Šta ćeš sad? Kako si ovo uspela, sine, da uradiš, Ivas? Samo trenutak, ne. Ja sam rešavao i težan slučaj od ovog. Dobro. Jesi ti Natašina? Ti kod da si Natašino dete. Mislim, evo ga. Evo ga, dobro je. Dobro. E, sad se okreneš prema, ko će prema Nataši? Nataša, ti samo ideš gore dole, stani na mesto negdje. Evo, zalazam. Budi tu. E, vas dve ste okrenuti leđima i vas dve. Ko im je prvi upukne balon, taj će dobije kolač od majke ili tate. Ajmo, 3, 4 sad. Ajmo, aplauz. Bolje ti je sedi, tako ćeš ga promušiti. Idi sedi, pa ćeš ga tako promušiti, znaš. Dobro. Ili ovako, pošto ovo nije uspelo, ko prvi sedne na balon i probuši ga, taj će dobije kolač od mene ili od majke ili od tate ili od bake. Ajde, 3, ajde, ko će sedne na balon? Brzo, brzo, dole, ajde. Tako je. Iva je pobedila, Iva je pobedila. Dobro je, sine. I još jednom, deco, da li je bilo lepo? Jeste uživali? Gledajte u kameru. Hvala, deco, ajmo aplauz za decu. Hvala! Slobodno nas, Zlato. Meni je strašno da je vjera što nisam probušila. Nisam! Evo i kod Nataše je puklo. I za kraj muzika. Muzika nas je održala. Njoj si hvala. Hvala. Ovo je nešto. Došao od inspektora Blaže. Vozi mešku kroz planine. Mezim luka, leba i slanine. Gleda nive, proplanke i polja. Srce lupa jakše, to je zemlja moja. Srbijo, Srbijo, suzu sam usio. Stara majko, sine zajko, vraćam se. Žurim ja da stinem do mog rodnog mjesta. Tuđina je sad oko daleka. Na kapi kuće rodina se pa živio. Kao živio, suzu sam pustio. Stano majko, suzu sam pustio. Vraćam se na
Thank you.